Paparazo! Šta se dešava? Pa ništa da se ne vidiš šta radite, znaš da ja ne mogu da izdržim. Pa, malo smo se našli, nismo se dugo vidjeli, mi se ne vidimo ni ovako, lično, znaš, privatno se ne vidimo, jer počeli smo svi u nekim svojim fazonima da se gubimo, pa onda kao aj malo pred put, znaš, ono da probamo neke stvari, ako svi znaju sve, znaš, ja sad neke stvari im zadao nove, oni to spiraju kao, znaš, da su vežbali, ono, skrivena kamera, kao da su, pošto se već u tom fazonu razumemo, da je Pula je, danas je ponedeljak, Pula je u subotu, pa da, to je ono, jako brzo mi je to nešto došlo. Znaš, iako je glavna priča oko svega toga, znaš, kao koncerti, koji je bio najbolji, gdje je bio najposjećeniji, gdje je bila gužva, znaš, ono, mislim, to stvarno nema nikakve veze, ja ne znam, ne raspitujem se o tim stvarima, ali Pula mi je važna, uvijek bila i o tome bi mogu da ti dalje, da te pričam više nego što tvoj telefon možda podnese, ali je i u kazalištu smo bili u toj dvorani gdje je Boško Obradović, moj stari Gari, i idejni vođa atomskog skloništa za ove mlađe koji na svoju sramotu to ne znaju, bio direktor i to postoje jedna lepa priča. I onda prvi koncert posle, kad sam došao prvi put sa pasošem, ali s putovnicom u Zagradi, potnim listom, da budu sve zadovoljene, sve grupacije etničke u zemlji, u regionu, pardon. Uglavnom, jako mi je važna Pula. I sad kad govorim, bit će toliko mase, bit će toliko, koliko da bude mase, da propadne sve, da grmi, da osejeva, znaš, bit će, da bude pola arene, to je kao 3 Šibenika. Šibenik je bio, znaš, na domak zvezda, tako da, mislim, ne vodim računa o tome, pogotovo što se stalno mi govore, znaš, ipak je između ona 2 koncerta prošlo 5 godina, između koncerta u Zadru, koji je bio fantastičan, je prošlo 28 godina, samo što trenutno nisam u situaciji da pravim pauzu od 28 godina. I gledam svake godine, ja bih volio svake godine dođem u Pulu, ali iz nekog vaspitanja i ono, kao, za 3 godine kad dođem u Pulu, bit će ono Vozdra, znaš, bit će kao ovi Nemci turisti, za prvom grupom ću krenuti turista da ja slikam se kod Koloseuma, neću ni zašto ni sam došao, znaš, pogotovo kad krenu pesme ove sa milion reči, ali uglavnom, mislim, svi kažu bit će isto kao uvek, daj Bože da bude isto kao uvek, jer svaki put u Puli je bilo fantastično. Tako da, ako te nešto interesuje, nemoj dolaziti na probu, nego me negdje uvati u slobodnom vremenu da ti pričam za Pulu, ima strašnih fazona, ima za Serđa Blažića, Džosera, koji je bio moj prijatelj, brat po pjesmi, kako smo se mi zvali, za Boška Obradovića, divne priče, znaš, pa i za to kad sam prvi put došao. A kada će mi pričati? Sutra? Pa ili posle probe, ili, znaš, to je sad je došli Kiza iz Beograda i danas je onaj najtopliji dan i sve da ne dajem sad njih, ja izlazim, dajem izjavu. Dobro, držim te za reč, naravno. Ma, ajde.